Veterinari trenutno rade vakcinaciju pasa protiv besnila. Tu akciju smo počeli u januaru, radimo u februaru, martu. Mislim da ćemo i nastaviti i u aprilu, jer imamo puno poslova oko afričke kuge svinje, jer od januara obilazimo, ne, od januara, znači tokom prošle godine smo obilazili takođe sva dvorišta u kojima se čuvaju svinje, što iziskuje 15-ak dana u svakog meseca, tako da nismo u mogućnosti da brzo završimo vakcinaciju pasa i besa. Izašao je novi program mera koji ćemo početi krajem aprila ili verovatno maja, koji je dosta sličan kao i prošle godine.